dva. Veli barbe, moj, ovo je moj mentor. Doktor Robert Pelvan. A ja se ljudima. Tako li. Ako bude, šta god, objavit ćemo, ako ne bude ništa, neće ni biti video. Sve ste čuli. Lijep pozdrav. Doktora Melvana s Komarčom. Lubim, ili je cipa? A drugi oko njega, jel? Bravo! Bravo, peskatore! Cipal, cipal, nije lubim. Stani još, ja rano. Da, nego evo pripremljivo. Drugi je bio oko njega, tako? Ovo ga pisao, no. Fajter je, fajter je. Evo majko, kako je krenio pra meni. Njega bit će dobro upolo odmah. Kako od njega diže. Jebac, pas majko, radi se, ne znam. Bravo, bravo. Čekaj, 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 da se ne spetljam preko vrha. Ej, daj, molim te, da te snimim, kreni se, pokreni se. Daj, pokaži ga. Da, macane. Bravo, bravo. A nema, doktor je doktor. Nabija, nabija, mislim da je to rada. Doći, doći. Doći je volja, doći. Vidi što zateže. Dobro? Misliš da je cipa? Šta sam ti ja reka? Evo me, sad ću ti ja doći.
je govno, je. Doktore, da ja smješam kode. Jebi mi. Jel to sa Josefom pričaš? A, Melvane. Robi. Evo, Saru. Šarun, šarun. Pa šta ja znam? U nabijanju moguće da je komarče. A? A onako, ili je komarče ili je ušat, ali mi da je komarče. Drži umjesto, viš. A šta je u tebe? Isto, jel? Tebe Šparić. Vrata, vrata. O vrata, vrata. E, a šta? A ja neću ništa pitat Josefa šta on hoće. Che bella rosa, una bella Napoli. C'era dire, dissi, dissi. A nego kako? Koliko je tana, koji je 0.10, ne vidim ga ovi. Dobar je 0.10. Da, da. A je, zagucala. Da, da ja snimim pa ću... Ili
je ušata velika. Ma je pa. Opa! Imaš ti pravo, prigovor meni šta uš. Ali nisam taj ja uvatio, nego to mi nešto vuče. Šta ti misliš da je? Ja mislim da je to Brančiko. Una bela spigola. Nije spigola, jel? Ušata. Onda je prava. Opa. Brat, za ovo je lubil. Garant. Opa, ušata velika. Doktor Melan u akciji, gospodo. Da, da. Ajme. Da, da. Prava je. Sada da ti ne pregrizavi. Fali ga. Bravo. Daj, pokaži. Publika nestrpljivo čeka. Osti Bogić, a to je pravi komad. Daj, pokaži liku, pokaži liku cilu. Bravo, o, bravo. Ne možeš vjerovat da 0-10 oko je Miljava. Doktor Milan, doktor Milan u akciji. Evo, izvolite. E, rekao sam ti ja šta je. Čuješ ti? Lica. Evo je. Ajde, živi. Ajde. Mala. A ušata, eto šta je. Shut up.